Prvi i drugi odlomak. Pitanje pod A. Kako je ovaj svet poput osuđenika na smrt? Pitanje pod B. Kako će svi na nebu i na zemlji reagovati kada ovaj svet bude uništen? Zamislimo sljedeću scenu. Okoreli kriminalac prolazi zatvorskim hodnikom, dok čuvari koji ga vode uzvikuju: mrtav čovek hoda. Zašto to viču? Taj čovek je živ i zdrav, ali pošto je osuđen na smrtnu kaznu i vode ga na pogubljenje, može se reći kao da je već mrtav. U fusnoti piše: ovde je opisano ono što je pre mnogo godina bio običaj u zatvorima u nekim delovima Sjedinjenih Država. Kraj fusnote. Slično tome, današnji svet je poput ovog osuđenika. Odavno je osuđen i uskoro mu predstoji izvršenje kazne. Nema sumnje da će se to i desiti, jer Biblija kaže: svet prolazi. 1. Jovanova 2.17. Međutim, postoji bitna razlika između izvršenja kazne nad ovim svetom i nad zatvorenikom osuđenim na smrt. U slučaju zatvorenika, neko može dovesti u pitanje presudu ili se nadati da će se presuda u zadnji minut promeniti. Ali u slučaju ovog sveta, presudu je doneo Jehova, pravedni sudija. Izvršenje te presude neće biti odloženo, niti će iko posumnjati u to da je ona bila pravedna. Nakon što bude izvršena, svi na zemlji i na nebu složit će se da je pravda zadovoljena. Biće to pravo olakšanje.